Sakulski vinogradari i vinari tradicionalno su obeležili jesnarsku slavu Svetog Trifuna u lovačkom domu, gde je uz prisustvo članova udruženja, gostiju i predstavnika lokalne samouprave rezan slavski kolač. Predsednik udruženja Đurica Savkov je pozdravio prisutne članove i goste, poželevši im uspešnu vinogradarsku godinu, dok je predsednik opštine Miloš Markov čestitao slavu i istakao značaj njihovog udruženja i vinogradarstva u našem kraju. Ovogodišnji domaćin slave je bio Steva Martinov. Iako ima mali vinograd i ne konzumira alkohol, to ga ne sprečava da pravi dobro vino. Crno vino od grožđa Moldave. Nju imam. Imam nešto i ovog stonog grožđa. Međutim, pošto Moldava najkasnije stiže za branje i za preradu, njega sam se odlučio da radim. A ovo što je stono, to nemam toliko mnogo, jer pošto ja imam samo u bašti vinograd, pet redi i to mi je. Ove godine sam imao jako lepu godinu, imao sam preko 300 litri vina sa, od te Moldave. Kod mene je vinograd zaštićen, imam sistem kap po kap, u vinovi lozi postavljeno, sve to urađeno što treba da se da. Održavam samo sa glavim kamerom. Ništa drugo od mene u vinograd ne ulazi. Volite da pijete vino? Ne. Uživate u vinu? Ne. Niti pijem vino, niti rakiju, niti alkohol uopšte. Ali uživam da imam kvalitet. Kako znate da je vino dobro ako ga ne pijete? Zato što ima ljudi koji koriste i koji dođu kod mene, ja obavezno nudim. Ove godine mogu da vam kažem, poklonio sam sigurno preko 150 litri vina. Sigurno da sam poklonio i kažem, ljudi, uzmite, probajte, ali hoću u oči da mi kažete šta osjećate. Ja ga ne pijem i ne mogu da ga ocenim, nikad nisam ni pio alkohol toliko, da mi kažete. U zadnje 4 godine, 5, imam stvarno jako kvalitetno vino od ove sorte grožđa. To znači, kako da vam kažem, ja sam bio neka druga delatnost, i to što sam ja onda ranije radio je izgledalo svaki dan mušteriji na ocenu. Ako je mušterija bila zadovoljna sa kvalitetom tog mog proizvoda, znači oni su ga ocenili. Sutra ako ne dođe ili kaže nije bilo u redu, ja gledam da ispravim tu grešku da bude ponovo. Znači, ovde ne sme da se greši. Ovde ima određeni proces, ja sad imam vremena za to, da pratim proizvodnje, da pratim previranje, bistrenje, otakanje, sve živo, pretakanje. U jutarnjim časovima članovi udruženja su izašli u vinograd Srbe Đurina, gde je tradicionalno orezan prvi čokot, a kao i svake godine članovi udruženja su doneli svoje uzorke vina, koje su degustirali i nezvanično ocenjivali.